Veliki srdačan pozdrav, moje ime Sanja Ćirković i ovaj video nenadano danas snimam, tako da zaista nemam pripremljen koncept, ali znam da je pravi trenutak jer sam ja imala nadahnuće za to, a ukazala si i vremenske prilike za to. Naime, nešto što možda se pokazuje sada u sadašnjim energijama gdje počinje proleće i energije se menjaju, pokreću nas. Da možda ova tema je možda aktuelnija, ali je ova tema koja u stvari kad god može da dotakne nekog i uvijek može da se nađe neko kome bi ovakva neka tema dala dodatni stimulans ili razumevanje, poimanje nekih delova sebe. Naime, strast je nešto što je namenjeno da nas pokreće životom, da zaista tu životnu silu u nama doživimo kao strast duha sa kojim je sebe uputio u avanturu ovozemaljskog života. I naravno, možda da kažemo da neki ljudi žive sa više strasti zato što se bave određenim poslovima. To uopšte nema nikakve veze sa tim. Živeti strasti može neko ko radi sasvim obične neke poslove i strast nije zagarantovana i nije u stvari izdvojeni segment samo za nešto što radite. To je opšte stanje sa kojim izvodi se život. Međutim, naiđu tako neki periodi kada i oni koji su najstrastenije osobe padnu negde duhom i imaju te neke krize kreativnosti i inspiracije. Što je trenutno, jer tada dolazi do jednog unapređenja, mora se preći na neki nov nivo i to je kod takvih osoba takva jedna faza. Ali veliki broj ljudi zaista se pita kako da pronađe svoju strast, kako da živi život iz strasti. Jer naš kreativni deo uma najmanje je imao prostora i najmanje smo učeni da koristimo, razvijemo i negujemo taj deo sebe. Ujedno, taj kreativni deo našeg uma i taj život koji je iz strasti, sa strašću, je one koji nam obezbeđuje i neku ovozemaljsku sigurnost ili luksuz ili finansijsku stabilnost, ali ne mora da bude vezano za financije. To je onaj srećni doživljaj sreće, da živite srećno, da živite ispunjeno. Neki ljudi uopšte nije im highlight motiv novac i neko basnoslovno bogatstvo, već zaista žele da budu ispunjeni. A za sve to je zadužen taj jedan deo koji kada živimo sa kreativnošću i izražavamo kreativnost, tada u stvari sledimo sopstvenu strast, jer tada strast pokreće naše biće. Imala sam negdje 12 ili 13 godina kada sam u jednoj, pa ne mogu da kažem rasprava, jer nismo se raspravljale, već je moja mama mene kritikovala, jer ja sam od najranijeg detinjstva posmatrajući život svojih roditelja, gde nisam imala neke druge parametre pa da poredim, jer sam bila jako mala i to se sećam, to je jedno od tih nekih najranijih mojih sećanja koje uključuju moje roditelji i živ način na koji živimo mi kao porodica život. Ali ono što se konstantno provlačilo jeste da oni nikada nisu imali vremena za mene, to jest ne onoliko koliko sam ja osjećala da je meni potrebno. I da onda kada su padali na nos od posla, u stvari sam shvatala život ne treba da izgleda tako, ovo nije ispravno. To je bilo moj način na koji posmatram s tim što ja nisam znala šta je ispravno i nikad nisam mogla to da im kažem. Nisam nalazila za shodno da sam ja kompetentna,
A i naravno plašila sam se kako to može da izgleda na kraju. Ali svakako to je trajalo i trajalo da sam ja posmatrala godinama i godinama svoje roditelje kako žive mučeći se i zaista radeći teške poslove, ali pored teškog posla koji rade, oni su sebi tovarili i mnoge stvari koje su radili kad dođu kući i način na koji su to radili. Zato što su verovali da se život tako živi i da mora tako da se živi. Zbog toga što su oni to tako nametali, a ja shvatala da to ne treba da bude tako i ne treba sa takvom težinom, naravno, mnogo puta je to svođeno na to da je dolazilo od njih kritika ili ono samo konstatacija da sam ja lenja. Naravno, ja sam bila lenja za te neke stvari koje sam smatrala da su nepotrebne, bar nešto su nepotrebne, treba, ali ne treba tako. S tim što kažem, nije mi imao ko da mi pokaže kako se to izvodi, tako da sam ja znala da izbegavam, da izvrdavam, da kako god na kraju uradim, ali to mi je bilo potrebno da ja se nakanim, da počnem uopšte takve neke stvari. Što ne znači, ja sam mnoge stvari veoma spontano u kući uzimala da radim i bez da me neko opomene. Mnoge stvari sam i želela da naučim od toga kako se radi, šta se radi, kada se neke stvari rade. Volila sam da zasađujem, presađujem cveće, da zasejavam ono koje je u semenu, da to negujem i slično. I elem, kako sam pomenula cveće, baš situacija koja je veoma karakteristična kada sam izgovorila nešto što je bila apsolutno moja istina, ali tada sam je rekla zato što me mama izazvala, jer sam u stvari, mi smo se često tako čarkale rečima, ali sam ja uglavnom ćutala jer sam znala da kad je ona tako nervozna i kad izbacuje tako neki bes na mene, to je zato što je previše umorna. I da njoj u stvari samo je teško to što je mora smatra da mora i to nešto da uradi, a već je umorna, pa onda prebacuje meni kako se ja to nisam setila, zašto ja to ne uradim i slično. I ona je, ja sam baš zalivala cveće, opomenula me da treba se zalije neke sakcije sa cvećem napolju. I sve vreme je pričala kako ja sam već stasala da moram nešto da radim, a ja sam bila 12 ili 13 godina. Kako moram već da hvatam voz sa tim kako se stiču neke navike, kako se radi, jer ništa ne pada sa nebe. Slično, neke takve priče. Sam ja u stvari, to mi je tako me pumpalo, se u meni pumpalo. I samo sam, iz mene je izašle su reči koje su bile slika moje istine. One u koje sam duboko verovala, ali sam rekla na način da malte ne samo da nju povredim, ali ne da povredim da bude povređena, već da je onako udari po čelu i da shvati, s tim što je meni bilo teško da kažem, vi živite pogrešno život, ne znate da organizujete sebe. Pa je to bilo, da, ali ja neću da radim ovako kao vi, ja ću imati ko će da radi za mene. Jer često su mi dolazile te reči, kasnije, u različitim periodima života, kad se sretnem sa nečim što ja radim, i obično kad radim na način kako su radili moje mama i tata, dolazile su mi te reči i nekada sam razmišljala, Bože, ali sam se ja zanosila kad sam bila dete, ali se setim da je to bila istina. Ja to nisam rekla samo da bi rekla nešto da povredim moju mamu ili da bi ja terala po svome, da bi ja bila nešto pametnija. Ja sam zaista imala osjećaj, to je moja istina. Da u stvari, skoro su došle te reči ponovo, gde sam se prepustila čak što i meditaciji. I meditacija u kojoj sam ja samo to ostavila da bude onako da lebdi negde u mom umu i da vidim šta je to nešto što u meni je došlo do takvog zaključka još tada u tom dobu, u mom uzrastu. U stvari je i moje unutrašnje dete se pojavilo, gde
mi je iznelo koliko u stvari je uvijek balans između zabave i tog nekog korisnog rada, utrošene energije na rad, potrebno da bi naše biće bilo zdravo, da bi bilo povezanost zdravog tela i zdravog duha i da to može da bude jedna skladna celina. I mnogi takvi koncepti su se pojavljivali, ali sam rekla zašto sam ja izgovorila da neko drugi treba da radi za mene, zašto bi neko drugi radio za mene. U stvari je to onaj koncept da nismo mi ovdje da bismo svi znali sve i radili sve. Postoje neki ljudi koji su stručni i treba im dati prostor da odrade nešto za nas i slično. I sve više se i odvija društvo na taj način da u stvari u tom nekom razgovoru osim mog unutrašnjeg deteta pojavila su se i druge druga bića koja jesu slikam, to jest podsjetili me na moje zvezdano nasljeđe koje imam i koje sam došla da bi se unapredio i olakšao život čovečanstva. Jedna od stavki jeste da u stvari se ono što su moji roditelji preduzimali osim posla koji su radili, da su oni kući radili veliko dvorište i voćnjak i cveće. Moja mama je imala i baštu i deo plastenika i svakakve neke stvari, što je jako mnogo posla, fizičkog posla. Da u stvari jeste onaj deo gde dopusti da drugi proizvode to i to, ili ako hoćeš voćnjak, ima i neko ko će da dođe da ti to reže, da ne znam šta god već, su još poslovi dodatni za to. Ne moraš sve ti, a ti sebi pruži prostora gdje ćeš ti dodatno da se zabavljaš nakon posla, da nešto uradiš, da, ali tom zabavom i tim nekim stvarima kojima se zabavljaš, ti u stvari prehranjuješ svoju dušu, svoj duh, povezuješ se na višem nivou i onda tvoja energija je kvalitetnija u poslu kojem se baviš. I uvijek te vodi ka nečemu da ćeš da zarađuješ dovoljno novca, da možeš da platiš ostale koji ti obavljaju neke stvari koje samo voliš da imaš. Voliš da, da imaš u svom dvorištu, da imaš tu negdje kod sebe, a u stvari podmiruješ još nekog ko to zna stručnije da radi od tebe. I ti ne moraš da upotrebiš 24 sata da bi samo radio i stvarao, jer to nikuda ne vodi. I to je bilo jedna veoma zanimljiva, zanimljivo neko i viđenje svega i povezivanje onoga kako sam ja duhovno se uzdizala, duhovno razvijala, širila svest koliko su mi bili sve teži, teže neke stvari koje su svakodnevnica, koje podrazumevaju moje angažovanje mog vremena, gdje meni neki najobičniji kućni poslovi su mi bili jako teški zato što po nekoj mojoj navici u vrijeme kada to izvodim, ja tad dobila inspiraciju, ja trebam, jao, imam nešto, želim da zapišem, želim da uradim, želim da snimim video, ali ne može, neki poslovi koji se izvode su proces koji ne može da se prekine. I onda sam uvijek bila u tom nekom razlačenju između svega, dok ne dođe do jednog, dok ne dođe do mnogih balansiranja, da se menjaju ti neki i rituali, navike, kada odbacimo da ne mora da se u neko doba dana nešto radi, da ne mora baš tako, da može i sa još nekim, da i mnoge druge stvari. Elem, ovo vam sve govorim, možda je malo predugačak uvod, ali ujedno negdje kada se duhovno razvijamo, uvijek se i pojavljuje onaj element da naše biće najzdravije ili jedino je povezano sa dušom onda kad je u radosti, onda kad osjećamo zadovoljstvo. I dođe, meni je to jako
brzo došlo kroz taj neki moj duhovni rast i rad, pogotovo u susretu sa anđelskim energijama koje su u meni budile unutrašnju radost za koju nisam znala da je imam na taj način. I kako sam sve duže i sve više bila u anđelskim energijama, konstantno je treperila ta neka radost za koju u pojedinim trenucima ne znam gde da je upotrebim, ne znam šta s njom da radim, a ne mogu da idem da se cerekam po kući ili po ulici sve vreme. Ja sam to smatrala da ne može, da ne ide tako. Tada. E onda počinje da prepoznam neke stvari koje su radosni izražaji, koje nisam imala u svom iskustvu, svakodnevnice, koje sam počela da uvodim. Ja sada ne postoji ni jedan dan kada ne pevam, a nisam pevač. Nema ni jednog dana, a za ovo drugo sad što navodim je u poslednje vreme, da ne koristim bubanj, da jednostavno izvodim nešto, sviram, ne mogu da kažem ni da je sviranje, ali nešto izvodim na bubnju. Nema dana da ne uključim pesmu, da ne plešem, što nije nastup. Nekad je plesanje uz šporet, uz nešto što radim dodatno, uz brisanje prašine. Da na neki način ne vežbam svoje telo. I sve su to ti neki strastveni izražaji koje ja sa strašću radim, a ujedno i obavljam još neke stvari. Ali dajem sebi i prostor gde je ta strast moja čista zabava. Sve što sam više to praktikovala, to sam počela da prepoznajem sadržaje koje je moja duša imala negde da sa strašću započnem neki projekat, da napravim neku radionicu, da iz čiste strasti snimim neki video. To su malo po malo počele da se ugrađuju stvari u moj život koji je promenjen. Znači, u odnosu na ono kako sam živjela pre 5 godina, moj život uopšte ne liči. Ne liči ni na ono kako sam živjela pre 2 godine. A da ne idem dalje. To je iz jedne perspektive koje uvek preporučujem ljudima da počnu se bave stvarima koje ih čine radosnim. Međutim, nešto što sam želela i što vidim da se pojavljuje sada baš, zašto ta tematika strast sada se pojavljuje. Ovaj kraj marta meseca kada proleće počne da se budi i kada krene tako neka nova energija da struji kroz nas i kada negde da se pokrenemo posle određenog vida stagnacije i zatvorenosti u zimskom periodu, uvijek nas sve nešto navodi na nešto novo ili na drugačije. Ako ne prepoznamo, zna da bude veoma frustrirajuće. Međutim, ona neka energija strasti koja se budi sada u ovom periodu, na kraju marta 2022. godine, ona koja zaista želi da nam pokaže kako nas ono što sada pokrenemo, to će nas nositi ne samo do kraja 2022. nego mnogo dugoročnije, kao da gradimo zaista strukturu potpuno novog života. Novog načina koji izvodimo život. Baš ono što sam ja videla u načinu na koji žive moji roditelji, da se to je pogrešan način, nije ispravno kako se živi život. Ja nisam definisala jedan posao koji oni izvode. Ne znam, od početka do kraja. Ja sam videla da sve ono što rade, to je sve nešto sa težinom, sve nešto se lomi preko njihovih leđa, da njima zaista ono kao da nose ogromne neke džakove cementa konstantno na leđima. Da u stvari sada ta neka strast želi da nas ispuni potpuno drugačijim načinom na koji izvodimo svaki deo života i da živimo sa mnogo više tog neke radosti, a ujedno da budi u nama volju, onu voljnost da dostižemo neke više ciljeve. Ciljeve koje su možda deluju kao nemoguća misija. Sećam se jednog članak neki sam čitala, ja mislim da je to bio, u pitanju je tsunami negde u nekom delu sveta i to ima možda mesec i pol, možda i dva. Možda je to tsunami koji je nastao nakon Unga Tonge, možda, zaista ne znam jer je prošlo već neko vreme, da u stvari zahvaćen tsunamijem jedan čovek je 24 sata plivao da bi došao do obale, da dođe do svoje porodice, da spasi svoj život.
24 sata je plivao. Zamislite da uđete čak i oni najspretniji, najspremniji plivači, čak i da vi uzmete sebe kad ste bili u najboljoj kondiciji. Koliko je to nešto da možete dugo, bez prestanka da plivate? Možda sat vremena. I nakon toga ste slomljeni. 24 sata je čovjek plivao, zaista je bilo pitanje i života i smrti. Znači, da li se predaje i odlazi u sigurnu smrt ili će se boriti do zadnjeg atoma snage. U tim nekim trenucima, kada zaista je pitanje života i smrti, nama se budi snaga za koju nismo znali da imamo. Tada se budi lepota koju nismo znali da imamo. Tada se budi strast koju nismo znali da imamo. Tada se budi bes koju nismo znali da imamo. Inat, sve ono što nismo znali da imamo u sebi. Ali kako kanališemo i kako usmeravamo je samo naše spremnosti da prihvatimo da ako je pitanje života i smrti i da ću sve od sebe da se život nastavi. Nema onog što ne možete da konstruktivno i kanališete na taj način da bude kreativno rešenje ili sa snagom koju koristeći u ovom slučaju snaga i izdržljivost za koju taj čovjek sigurno nije znao da ima u sebi. Kada je u pitanju ova neka strast koju sada osjećam da negdje želi da pronađe mesto u našim životima i da nam pokaže kako može da se postara da živimo na mnogo drugačiji način, mnogo lagodniji način, jeste da u stvari, ako imate želju za bilo čim, meni, na primjer, ovakav način života pre eto, 2 ili 5 godina bio nezamisliv. Možda bi bilo, pa to je nemoguće da baš tako se živi. Ja nikada nisam, ne kažem manje radila, nije to manje kao manje, nego nikada nisam sa manje napora radila, pa čak i vremenski manje. Imam više dana kada dajem sebi apsolutno dopuštenje da tog dana ne radim ništa gdje moram da gledam na sat ili da već jednostavno mogu da se bavim nečim što ne znači da ja tad ništa ne radim. Ali onako odrađujem neke stvari koje mi usput dođu, koje mi padnu u oko, koje se setim ako mi se tada radi, ako ne, ili odmaram ili negde putujem ili provodim vreme sa meni dragim ljudima i slično. Ali to mi je bilo nezamislivo da mogu da, i da živim još, da ne razmišljam o plaćanju računa i slično. Ova neka strast je ona koja želi od nas da izvuče nešto što se graniči sa tim da je nemoguća misija. Jednostavno, ono što u nama, znači ne ono što smo vidjeli da neko drugi radi, da neko drugi izvodi, nego neka ideja, san, želja, koja deluje da je nemoguće dostići. Traži pažnju na način da zaista, ako mi to deluje nemoguće, e onda se posvećujem tome. Zamislite sve što je stvoreno, što koristimo, što je danas možda najnormalnija stvar. Svi imamo mobilne telefone. Zamislite pre 20 godina, 25 godina da smo eto, tim nekim starim generacijama gde su u kategoriji naših roditelja, znači oni koji imaju 70-80 godina, i da pre 20 godina im neko rekao pa imaš mobilni telefon, tu imaš sve, ne treba ti mape, kad putuješ negde, karta, ne znam, druge države, ne trebaš da razmišljaš ako ti stane auto, da ćeš negde da pešačiš ne znam koliko do neke šlep službe ili do neke pumpe. Imaš sve u telefonu, sve tu, povezan si sa svim i svače, možda gledaš video, možda gledaš filmove, možeš da zoveš nekako. To je bilo nezamislivo. A zamisli, to je neko trebao da smisli, a to je samo jedna stvar. Koje su sve ostale dostignuće koje je ljudski um smislio. Ali postoje kategorija ljudi, to su naučnici koji u stvari
rade na tome da neke stvari otkrivaju kojih još nema. I naravno, kada tako se nađe par umova gdje je, na primjer, nešto, kako bi bilo da to postignemo, delo je nemoguće, ali ajde baš zbog toga što je nemoguće, sad ću raditi na tome. Ne znači da na svakom tom nekom projektu onog što su zamislili naučnici su uvijek došli, pogotovo ne iz prve, ali su svaki put na tom nekom procesu gdje su se usmjeravali na nešto što je bilo nezamislivo ili apsolutno nemoguće u tom trenutku, radeći na tome došli do novih nekih ideja, ostvarili su neki nov projekat, nešto se izrodilo novo, čak iako nisu u tom prvom, drugom, petom, 20. pokušaju ostvarili to nešto što je bila primarna ideja, vizija ili, ne znam, plan, cilj. Tako da znajte, ako se posvećate nečemu što vam deluje nemoguća misija, ali je nešto što gori u vašim grudima, nešto od čega su vam grudi dva broja veće, vaše srce igra u tom nekom novom ritmu. To je nešto što traži da se posvetite, jer ćete shvatiti sa koje otkrivate nešto novo, jer pazite, taj čovjek koji je seo da napravi, ne znam, raketni pogon i radio na tome, možda je samo shvatio da neko drugo pogonsko gorivo treba. On je neku novu formulu za neko pogonsko gorivo smislio. I on nije znao da to ima u sebi. On nije znao da to ima u sebi. Otkrio je nešto novo. Čak i kad ne dođete do cilja, vi ste na dobitku. A mnogo toga, jer smo predugo susprezali, potiskivali, to nešto što bi nam govorilo kako se živi život, kako nam je dato, što je ono što bi bilo ispravno živimo život. A to je skupina mnogo različitih stvari, ne ta jedna stvar. To je od tih nekih najprostijih kako izvodimo svakodnevnicu, kako se družimo, kako raspoređujemo vreme za ovo, za ono, pa do tih nekih stvari koje zaista su ono nešto što izvodimo na velikoj sceni života i to što plasiramo da u stvari nam bude, da nam vraća i uzvraća i stara se o našem i opstanku i zadovoljstvu i možda luksuzima koje bi nam ulepšali život. I to je ono nešto što sam žela kao poruku za danas. Stavite makar mesečno pred sebe nešto što vam deluje kao nemoguća misija. Naravno, u prvom mesecu ćete raditi samo na jednoj stvari i stići ćete do negde. U drugom mesecu postavite još jednu, ali prvu ste već odmakli do negde. Počnete drugu malim koracima radite, ali vidjet ćete koliko ćete novih stvari otkrivati u sebi. Čak šta iz mjeseca u mjesec, nešto što ste otkrili u sebi prvom mjesecu će biti u stvari povod da nešto na osnovu nečeg što ste otkrili, prepoznali u sebi, da krenete u drugom mjesecu. Ajde da vidim kuda me ovo vodi. Šta to želi još u meni? E, tad se je javlja radost. Kad počnete da otkrivate, ja sam imao ovo u sebi, ja to znam, ja to mogu, ovo nije tako teško, ovo mi ide lako. I tu se nađe praktična primjena i ono neko stanje u kome zaista je radost izvor i prehrana vašeg čitavog sistema. Pošto za ovaj mjesec, mart mjesec, nisam snimila video sa afirmativnim porukama, to je inače nešto što volim, iskoristit ću baš ovaj video. Izvući ću dve karte. Kada sam bila u Egiptu, ponela sam mnogo više špilova karata nego prošle godine što sam nosila. Međutim, samo jedne večeri, prvo večer sam, to je period kada sam bila u sobi, kad sam imala internet, a i naravno mir da mogu da, i tišinu da mogu da snimam, je bilo prvo večer i izvukla sam samo jednu kartu za svo vreme koliko sam bila u Egiptu, a to je špila karata Star Seeds. Karta koja je došla jeste transformation, da, transformacija. I mnogo puta sam se setila te karte i dok sam bila tamo. I kad sam se vratila, kad sam videla, shvatila šta se već sve transformisalo, ali kada sam mogla da u stvari samo pogledam ispred sebe
šta je to ono što već, što tek sluti na dodatnu transformaciju. I taj jedan, to je jedno moje iskustvo, ali i taj period je za mnoge koji nisu bili direktno u tom nekom projektu koji sam ja, boraveći tamo sa svim tim ljudima i angažujući se, da smo imali već i ostali ljudi koji su stvari bili samo u tim energijama. Tako da iz tog špila karata ću izvući jednu kartu, a dodatnu kartu iz špila karata koju također sam nabavila, to jest Star Seed je skorije nabavljen špil karata, ali drugi koji sam nabavila baš prošle godine kada sam odlazila baš zbog putovanja da imam ove manje špile. Tako da po pitanju ove strasti i tih nekih nemogućih misija koje žele da nas pokrenu. Love! To karta od tih nekih zvezdanih naših predela jeste ljubav. Live your truth and share the love that is in your soul. Zamislite kako je ovo lepo. Živite svoju istinu i delite ljubav koja je u vašoj duši. Ja nemam ovdje šta da dodam, sad sam se onako baš oduševila na ovom. Zato što ovo živi svoju istinu. Eto, kažem da sam ja govorila svoju istinu kad sam imala 13 godina, osjetila da to jedino želi da izađe iz mene. A da posle toliko mnogo godina dođem na to da shvatim zašto sam to tako rekla i zašto sam verovala da to tako treba da bude. Tako da ljubav želi da vam se predstavi kroz ovu strast, ali kad kažem ljubav, to nisu ljubavni odnosi, to nije ljubav ono koju ćete podeliti s drugimi, tako da imate više slatkorečivosti i eto, više slobode da sebe predstavljate kao jedno nježno, saosećajno biće. Ovo je ljubav koju želi da shvatite da imate u sebi, da je ljubav i koja isceljuje i koja kreira i koja manifestuje i koja vas povezuje sa ostatkom postojanja, koja čini jednostavno svaki vaš dah, svaki vaš pokret, svaki pogled, sve ono i na što padne vaš pogled. Wow. Ovo sam već kanalisala, ovo ne bi znala da ponovim. A ono što se aktivira, ovaj video što je namenjeno i ove energije koje su mene navele da snimim ovaj video, ono što se aktivira i u vama i u meni u ovom trenutku, ali za ovo ću morati da stavim naočare. 11. Evo ga Metatron. Belief ili verovanje. Da, osjećam da u velikoj meri je verovanje nešto što se menja s ovim energijama, jer menja ono što smo do sada verovali da je život koji treba da živimo i kako, na koji način treba da koristimo, usmeravamo svoju energiju, na koji način u stvari se povezujemo sa protokom svoje energije da bi ona nas povela tim najprotočnijim delom koji je bez ikakvog otpora. Belief. Frekvencija verovanja podržava naš osjećaj sobstvene vrednosti, to jest vrednovanja sebe, zasnovanog na našim darovima i talentima. I and a strong connection to source, i jakom konekcijom sa izvorom. Još jednom ću sad, pošto kad prevodim i čitam, nekad bude malo isprekidano. Frekvencija verovanja podržava naš osjećaj vrednovanja sebe zasnovanog na našim darovima i talentima, kao i jaku vezu sa izvorom. U ovom trenutku i sa ovim videom nešto vam dolazi što ste možda, sa čim ste rezonovali u mojoj priči, ili nešto što je vama dolazilo kroz nešto što ste živjeli u posljednje vrijeme, ili nešto što oduvek znate o sebi, ili nešto što sad shvatate da je vama dolazilo kao nešto što je delovalo, ovo mora da je nemoguće, zašto ja uopšte se bavim razmišljanjem o ovom? A u stvari menja vaše verovanje u vaše vrednosti koje proističu iz vaših darova i talenata, a ujedno i vrednovanje sebe
vrednovanje vaših darova i talenata. Znate, ja sam nekada razmišljala, znam da su, da, na primjer, tumačenje karata je moj dar, moj talenat. Dolazi ljudima nevjerovatne neke smernice, neka usmerenja ili očitavanje energije koju oni sada imaju, a da nisu mogli da pogledaju iz tog ugla i da im je menjalo život. Ali sam ja govorila da to vredi toliko i toliko. I da moje vreme koje je posvećeno tome vredi toliko i toliko. Da se moje verovanje o tome moralo mnogo da se promeni i da shvatim da sada i kad ovako snimam, meni dolazi mnogo više. Ja toliko donacija imam od ljudi samo zato što snimam ove videe besplatno. Mislim, ja ih sednem, imam inspiraciju i snimam. Znači, ovo je tako snažno. I zamislite, tema jeste strast. Koliko strasti živite svojom sopstvenom energijom kroz vaše darove, kroz vaše talente, jer vas to dublje i više vezuje za sami izvor. Jača vašu konstantnu povezanost sa izvorom. Jer inače veza je uvek uključena, uvek je na on, nikad nije isključena. Ali što živite više verujući u sobstvenu vrednost i ono što stvarate svojim darovima i talentima, vi ste u stvari više šta? Kreator. Vi ste taj kreator. Vi odrađujete Božji posao. I tako oživljava ta božanska priroda u vama u koju ne možete da ne verujete. Jer onda vidite da odrađujete nešto što je vredno i vama i drugima, da imate neke rezultate, ali i osjećaj i doživlje sobstvene vrednosti, sobstvene svrhe. I naravno, doživljite ljubavi iz koje ste, s kojom ste došli i da je proživite ovdje. Nadam se da vam je prijao ovaj video. Meni je izuzetno prijao. I ovdje prestajem. Mislim da bi sve dodatno bilo suviše. Želim vam svako dobro i naravno od srca vam želim da pronađete na svakom koraku strast sa kojom niste znali da živi u vama. Veliki pozdrav!